nije kako sada bilo onda, onda na selu, onda nije bilo kako sada rodilišta i to, nego bila je cresena babica i onda kad bude žena to za, dobila trudove, onda se bude po tu babicu išlo. Sa magarcem lijepo bude na, za jako, onda bude došla, došla gore i ona bude to obavila kod kuće. I onda i to tako, to bude tako bilo. Ili nekad anke, neke zeske ovako domaće budu znale već, pa budu i one nešto pomagale. I to je tako bilo onda. Nije bilo, doktori iste su. Doktori, kada bude neko obolio, onda se bude šlo po doktora i bude došlo gore, isto sad sa konjem. I bude dao neki lijek, nije bilo ako sad antibiotici i ovo i ono, onda bi neki lijek bude dalo, ljudi bude veći. Kada bude obolio, malo jače bude i umrli. Jer nije bilo bolnice kako sada. I nije bilo s kim poći u bolnicu. I to je tako.